Poštovani gledalci, u nastavku emisije u narednih 60 minuta, moj vaš gost, gospodin Nenad Čanak, predsednik Lige socijaldemokrata Vojvodine. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Kako ste, gospodin Nenad Čanak? Najbolje, zahvaljujem, dobro sam. Dobro ste. Ono što se postavlja kao pitanje, tačnije traži se odgovor, hoće li biti mitinga u Hrtkovcima, to sam vas i ja pitala, evo čim ste seli, pa možemo li da damo odgovor svima onima koje to zanima? Okupljanja će biti. Da li će biti to miting ili ne, to ćemo vidjeti šta će se događati. Jednostavno, da se dozvoli da se taj sramni datum tako obeležava od strane tog zločinačkog udruženja koje se naziva Srpskom radikalnom strankom, koje predvodi osuđeni ratni zločinac Šešelj dr. Vojislav, to je nedopustivo. To je nedopustivo na više nivoa. Prvo, jako malo ljudi zna šta se stvarno događalo pre 27 godina u Hrtkovcima, jer se nije dešavalo samo u Hrtkovcima. Preko 24 mesta u Sremu, prevashodno u Sremu, su bila pod sistematskom akcijom, aktivnošću, proterivanja, zastrašivanja i tako dalje građana koji su bili prevashodno građana Vojvodine hrvatske nacionalnosti, ali i političkih neistomišljenika bez obzira nacionalnosti. Recimo, iz Hrtkovaca je u tom potezu pritisak išao i na ljude iz Srpskog pokreta obnove, gde je čitana su imena, recimo, ljudi koji su tada bili u rukovodstvu Srpskog pokreta obnove na tom prostoru, zato što je to bio oblik borbe nacionalsocijalističkog režima Slobodana Miloševića protiv neistomišljenika. I tu nije bilo nikakve velike, kako kažemo, mudrosti. Srpska radikalna stranka je tu igrala beskonačno sramnu ulogu, jer su oni direktno se organizovali bili da posluže kao alat države sa lažnom ličnom kartom, i to je tako i bilo. Šešelj dr. Vojislav nikad nije bio ništa drugo nego alat države koja je pokušavala da zametne tragove praveći, eto, ne možemo da obuzdamo, znate, on je tako strašno neobuzdan, pa ne mogu da ga obuzdaju. I onda je na taj način sve to rađeno. Međutim, sve je to počelo ranije, dosta ranije, i to su prva mesta u kojoj su bila potpuno etnički očišćena, ili u najvećoj meri, to su bili Slankamen, Beška i tako dalje, pa je onda to, jel, i Hrtkovci, a tu su naravno i niz drugih mesta. Imate u Rumi, recimo, svake noći su bacane desetine ručnih bombi, kašikara u dvorišta ljudima, stavljane deci pištolji na čela. U istim tim Hrtkovcima su ljude po dvorištima maltretirali. Jedan čovjek, konkretno slučajno se sećam, ime Marko Fumić, njega su davili žicom u dvorištu, komšije su ga spasile, a kad su počinioci i otišli da prijave u policiju, zateknu počinioci kako piju kafu sa policajcima. Tako da je bilo potpuno jasno da je to organizovana državna akcija Slobodana Miloševića, gde je Šešelj bio operativac. E sad, prošlo je to dosta godina, ali je očigledno da u potpunom gubljenju političkog kompasa, i naravno pošto je došlo sve na naplatu, pa se i vidi da je sve to bio deo jednog zločinačkog poduhvata etničkog čišćenja, gde, znate, kad je to počelo u Sremu i kad su ti Hrtkovci su postali simbol svega toga, ali to nije naravno jedino mesto gde se to događalo. Prema nekim podacima, oko 40.000 ljudi je tom prilikom prinuđeno da se iseli, iselilo se i tako dalje. Smo došli u poziciju da na kraju svih krajeva sada se pokušava da se to relativizuje, da se vrati točak u istoriju nazad, da se otprilike opet vratimo na pozicije početka 90-ih, ko je sad tu patriota, ko nije patriota, a više je nego očigledno da je to jadan pokušaj da se retorikom 90-ih nešto postigne. Ono što je strašno,
to je što još uvek sada postoje ljudi koji se pecaju na to. Sve što se dogodilo, jer pazite, na mitingu u Hrtkovcima pre 27 godina, kad su čitana imena ljudi koji će biti iseljeni jer su nepodobni. Pazite, isele ljudi da su nepodobni, sviđaju se Šešelju, pa ih se iseli. Samo par godina kasnije, to se vratilo kao bumerang kroz Bljesak i Oluju. Pa ste imali stotine hiljada iseljenih, zato što su nepodobni. To je suština priče i zbog toga, gde god vi ne zaustavite kada počinje, ono što se čudite kad se to završi ili vrati kao bumerang, ili kad se princip nastavi i na vašu direktnu štetu. E, upravo je to razlog zbog koga se mora o tome jasno govoriti, otvoreno govoriti, jer inače ćemo dozvoliti da zlo pobedi i da ispadne da smo svi krivi za nešto za što je kriva šačica zločinaca koji su to radili, osuđenih zločinaca koji su to radili u cilju svoje lične koristi. Da, gospodine Čanak, najglasniji ste u ovoj borbi da se ovaj miting radikala ne održi u Hrtkovcima. Šta je sa ostalima? Zašto ostali ćute ili manje glasnije govore o tome? Zašto su kukavice? To je jedino obrazloženje. Pa naravno. Iz jednostavnog razloga što ima stvari u kojima nema razgovora, u kojima ne možemo se pogađati. Mi kada smo 2007. godine novembra se suprotstavili maršu neonacista u Novom Sadu, kada je došlo do poznatih incidenata i tako, za koje, nažalost, na kraju niko nije ozbiljnije ni osuđen i tako dalje, mada je to moralo da bude ozbiljno procesuirano ako je država htjela da pokaže da je ozbiljno zasnovana na antifašističkim osnovama, a kompletna moderna Evropa bi trebalo da je zasnovana na antifašističkim osnovama. Onda sam imao priliku od mojih tada čak koalicionih partnera da slušam kako je naša organizacija i kako su svi ti ljudi otprilike tamo bili deo sukoba dva ekstremizma. Pa kao sad smo ekstremisti, su neonacisti, ali smo i mi ekstremisti, što otprilike im se ne izvinjavamo, što se usuđujemo da im smetamo u njihovom pravu da oni marširaju ulicama Novog Sada, gde su njihovi ideološki prethodnici te ulice kupali u krvi. Znate kako? To ne može. E, a ko neće da se suprotstavi, ne mora, ali nek se ne čudi posle kad mu dođu na vrat. Jer, recimo, konkretan taj ratni zločinac Šešelj, znate, ja sam još pre puno godina, dok je trajala opsada Sarajeva, gde vi danas pitajte u Srbiji ljude šta znaju opsadi Sarajeva i reći će tek tu i tamo poneko ponešto, a zaboravite se da je to najduža opsada jednog grada posle Drugog svjetskog rata. Hiljadu dana, hiljadu noći se gruvalo po Sarajevu, poznatom ovom komandom Ratka Mladića Raspameti, gde je Vojislav Šešelj pred kamerama lično povlačio uzicu na topu koji puca na njegov grad. Sad ja postavljam jedno jednostavno ljudsko pitanje. Ako neko može da granatira svoj grad, zašto vi mislite da će imati obzir prema vašem gradu? Ako može da svoje susede, svoje komšije, svoje dvorište razara tako, otkud zašto mislite da onda će imati obzira prema vašim susjedima, vašem gradu, vašem dvorištu, vašim uspomenama, vašoj osnovnoj školi, vašoj srednjoj školi, vašem radnom mestu. E, upravo zbog toga, taj tip osoba moraju biti lustrirane i moraju biti zabranjeno bavljanje politikom. Jednostavno, ne smeš da se baviš politikom. Kao što imate lekare koji prekrše Hipokritovu zakletvu i onda im se oduzme pravo da se bave medicinskom profesijom. Imate oficire koji prekrše oficirsku zakletvu, ne mogu više da budu oficiri. Zatražili ste da Šešelj vrati mandat, odnosno da mu se oduzme mandat? Ne, nema šta da mu se oduzme mandat, to je velika zabluda. Dobro, možemo da objasnimo? Možemo, naravno. Njemu je mandat prestao. U zakonu, u članu 88, stav 1 zakona o izboru narodnih poslanika, jasno pišu uslovi pod kojima prestaje mandat narodnom poslaniku. Pod jedan, smrću narodnog poslanika. Pod dva, tada ima razne. E, pod tri je, ukoliko u toku mandata je pravosnažno osuđen na zatvorsku kaznu u trajanju dužem od 6 meseci.
Sad se tu pravi neka odstupnica, da li u našoj državi, da li van naše države. E sad, pazite, nema odstupnice. Jer ako je on pravosnažno osuđen, znači da ga osudio sud. Sud koji država priznaje. Država Srbija priznaje Haški tribunal, jer je potpisala sve međunarodne ugovore po kojima priznaje taj sud. Dakle, ona priznaje taj sud. On je pravosnažno osuđen na 10 godina. Ne 6 mjeseci, 10 godina zbog ratnih zločina. Onda imate situaciju da kažu, pa da, ali on je to kao izdržao kaznu. Izdržao kaznu, da. Ali je odgovor drugi. Ovdje ne piše ništa o izdržavanju kazne, nego o tome da u vreme mandata je osuđen. A šta će biti dalje s kaznom, to je drugi deo priče. Može ta kazna i da se preinači, može u krajnjoj liniji da ga abolira predsjednik države u slučaju da je takav slučaj. Ali to i dalje ne znači da njemu ostaje mandat. Njemu je dakle mandat prestao. Znači, nema što njemu se oduzima mandat. Njemu je mandat prestao. Dobro, ali on i dalje sedi u skupštini, je li tako? E, sad tu počinje problem. To treba da konstatuje administrativni odbor da bi, ali ne da je njemu prestao mandat. Nije, umro nam je kolega Krasić, recimo. Pa nije kolega Krasić bio živ dok to nije ustanovio administrativni odbor. Nego je njemu prestao mandat kada je čovjek umro. Dobro. Da tako? Isto Dobro. Tako je ovom prestao mandat kada je doneta presuda. Dobro. Samo je stvar u tome što kada je kolega Krasić umro, onda se nije tražila, ne znam, kakva papirologija da je čovjek umro. A ovdje se kao traži presuda Haškog tribunala. Ja sam dostavio presudu Haškog tribunala, na pisarnicu predao za administrativni odbor. Nikakav odgovor nisam dobio. Administrativni odbor je u obavezi, i njegov predsjednik gospodin Martinović, da moje navode provere. Možda ja lažem, možda to nije presud. Dobro. Ali imaju obavezu da provere. Pa ako lažem, onda postoje sankcije za to što sam pokušao da uvedem u zabludu Narodnu skupštinu. A s druge strane, ako ne lažem, onda se prima k znanju da je presuda pravosnažna i samim tim se dalje postupa po zakonu o izboru narodnih poslanika, član 88, stav 1. Ne razumem, dakle, šta je tu nesporazum. Ono što je tragedija. Sutra može neko da pita, izvinite, vama u skupštini sedi osoba kojoj mandat je istekao, kojoj je mandat prestao. Vi donosite odluke, ona glasa u skupštini, iako nije narodni poslanik po zakonu. Vi, dakle, niste država koja poštuje vladavinu prava. Čim vi ne poštujete vladavinu prava, vi kršite odredbe koje Evropska unija traži za uopšte razgovore o pristupanju Evropskoj uniji i samim tim vi zaustavljate evropski put Srbije, a evropski put Srbije je izuzetno značajan, između ostalog, ako nećete da pričamo o vrednostnom sistemu, mada ja mislim da je on najvažniji, ako nećete da pričamo o antifašizmu, a ja mislim da je to izuzetno značajno, ajde da pričamo o parama. Od 2000. do danas, Evropska unija je kroz razne dotacije, donacije i tako dalje, u Srbiji uložila 3 milijarde evra. Dobro. Sjedinjene Američke Države milijardu dolara. A naši veliki prijatelji sa istoka ništa. E, tu, kad kažem sa istoka, mislim na Rusku federaciju. Kina se pojavljuje kao značajan partner, ali je to nešto drugo. Ili Japan. Japan se pojavljuje kao potpuno anonimni partner gde niko ne primećuje koliko ti ljudi se trude da pomognu ovoj zemlji. Moje pitanje glasi, ima li ova zemlja pravo da sebi dopušta da zbog neaktivnosti ljudi koje je izabrala da je predstavljaju, a to su narodni poslanici, neaktivnosti u tom smislu, znači ne buniš se protiv očiglednog kršenja zakona i svega toga koje ista ta skupština donosi, jer pazite, ko se ne pobuni protiv toga na mestu gde je u pitanju prestanak mandata narodnom poslaniku, sutra to znači da po istoj logici neko može da kaže vaša kuća više nije vaša.
A vi kažete, pa čekaj, po zakonu jeste. Ako se ne poštuje zakon ovde, što bi se poštovao tu? Jasno. I tog momenta je sve moguće. Isto kao što po zakonu o restituciji bi trebalo da se vrati imovina ljudima kojima je nepravedno oduzeta, ali je vraćena samo crkvama, i to ne svim, a najveći broj građana nije dobio iz restitucije stvari koje im pripadaju. I tako dalje, i tako dalje. I vi onda dolazite u poziciju da se svi čude šta se dešava sa državom. Pa dešava se to. Hoćete da imate državu u kojoj važe zakon ili nećete da važe zakon? Dobro, a to je naš najveći problem u ovom trenutku. Molim? Da li je to naš najveći problem u ovom trenutku? Hoće li Šešelj biti poslanik ili... Ne možete izvlačiti iz konteksta tako jedno pitanje, da li je najveći problem, da li je Šešelj, tako da. Dobro, je li to pokretač problema? Uopšte nije problem to. Dobro. Ali je problem nešto drugo. Što na osnovu toga što on i dalje, kao neko ko nije narodni poslanik, sedi u Narodnoj skupštini, ja kao predsjednik odbora za evropske integracije sam već dobio poruke iz Brisela, iz Evropskog parlamenta, da niz evropskih poslanika ozbiljno postavlja pitanje o vladavine prava u Srbiji. Dakle, nije pitanje o on, nego je u pitanju vladavina prava. A čim je u pitanju vladavina prava, vi dolazite u poziciju da vam onda počnu da pitaju, čekaj, vi ste se tu zaklinjate u evropske vrednosti gde je vladavina prava jedna od osnovnih, a istovremeno ne poštujete zakon koji ste sami doneli. A onda, ako to tako se nastavi, znači, zašto bismo investirali u nekoga ko neće da sprovodi osnovne vrednosti Evropske unije. Vi ste primetili, verovatno, ako se bavite malo time, da je u Evropskoj uniji sada krenulo da nema više dotiranja država nego projekata. Tako da nema više, ne znam, da u Mađarskoj gospodin Orban vodi jednu politiku anti-imigrantsku, dosta ksenofobnu i tako dalje, neprihvatljivu u svakom slučaju za vrednosti Evropske unije, a od para Evropske unije pravi fudbalske stadione tamo gde će njegovim biračima to da prija. Pa čekaj, mislim, ajde se dogovorim. Ako hoćeš da budeš u nekom društvu od koga imaš neke koristi, a ti uzmi neke obaveze. Preuzmi obaveze zato što sve ovo o čemu ja pričam o Evropskoj uniji, Evropskom putu Srbije i tako dalje, ja pričam samo iz jednog razloga. A to je da bi ljudi u Srbiji živeli bolje. Bolje, u smislu boljih plata, boljih uslova rada, boljih sređenijeg penzionog sistema, sređenijeg zdravstva, sređenijeg školstva i tako dalje. Razdvojenosti tri grane vlasti i uređenog društva u kome se, dakle, zna reda i u kome se može normalno živeti. Jer ima ko da vas zaštiti od samovolje i države i pojedinca. To je ono zbog čega se ja zalažem za Evropsku uniju. I to je ono zbog čega je sve ovo važno. Dakle, nije najvažniji problem na svetu jedan mandat u Skupštini Srbije. Tim pre što on niti množi, niti deli. Mislim, uopšte nije važno. Dobro. Ali je bitan princip. Jer po tom principu vi sutra možete sa ulice da dovedete 200 ljudi i proglasite ih za narodne poslanike. Jer isto tako, onda po zakonu, kao što on sad nije, tako može sutra neko da jeste. Da li čuli smo odgovor gospodina Martinovića ili ga nismo čuli? Sad ne znam kako biste vi to okarakterisali. Gospodin Martinović je, koliko sam ja razumeo, pokušavao, pošto sam bio sa njim i u televizijskoj emisiji, da odloži nekako odgovor i da odloži celu tu priču. Ja znate zašto bi on to radio? Imate li ideju? Ja ne bi ulazio u njegove razloge, ali znam da to što radi je loše. Loše je zbog toga što time umanjuje značaj samog parlamenta, ukida legitimitet parlamenta, ukida zakonitost u radu parlamenta i dovodi sve nas u poziciju da, recimo, to ćete primetiti, evo i vaši gledaoci mogu to da primete, obratite pažnju, kad god neko nema odgovor na jasno
pitanje. Daće vam odgovor, to je pravna materija, pravnici neka o tome kažu šta ima. Čekaj, pa ako nismo pravnici, šta to znači? Da nismo kvalifikovani da pročitamo šta piše u zakon, da ne znamo da pročitamo dve rečenice koje su napisane najjednostavnijim mogućim jezikom, a to je mandat prestaje ako poslanik umre, tačka. Šta tu ima da se tumači? Hoćete reći da je to loš izgovor zapravo? Pa to je, nažalost, izgleda, gospodine Martinoviću, jedini izgovor. Jer ja sam član administrativnog odbora, međutim, ja nisam išao na sednicu administrativnog odbora vrlo dugo iz protesta što smo imali jednu sednicu, prvu, valjda, u ovom sastavu, i došao u poziciju da je gospodin Martinović vodio sednicu tako da nije dao ni jednom poslaniku reč. On je pročitao sinopsis, većina je dizala ruke, nije dao reč nikom. Znate kako, ako će neko očekuje od mene da ću ja sedeti i bilo kod kolega poslanika i čekati da mi se dozvoli da govori, to mi imamo pravo da govorimo, a većina ima pravo da to usvoji, ne usvoji i tako dalje. Ovako smo došli u poziciju da sad jedan put je ispalo, dok se ne naloži Skupštini da uradi ovako ili onako, Skupština će da lebdi tragajući za tim šta je sad politički zgodno da se desi. Nema šta da je zgodno ili da nije zgodno. To šta ja mislim o tome, otkud ratni zločinac u klupama Narodne skupštine, to uopšte nije važno, jer to pravno nije regulisano. Dobro. To, nažalost, može. Kako da vam kažem? Ali, da bude osuđen u toku mandata i da ostane u mandatu, a da je pravosnažna presuda na više od 6 meseci zatvora, to ne može. Ko što ne može ni da umre pa da ima mandat? Ko što ne može da umre i da glasa? Potpuno ista logika. Sad, da li je to moguće ili nemoguće u ovim uslovima danas? Ja vam upravo o tome govorim. I vi nemate nikakav problem sama sa sobom kada kažete pa stvarno nije u redu da mrtvi ljudi glasaju. A da mrtvi ljudi vas zastupaju u Skupštini, i tu biste rekli, pa čekaj, kako sad to moguće? A ovo vam je potpuno isto. U istom članu zakona piše. Dobro, vidjet ćemo šta će se dogoditi po tom pitanju, gospodine Čanak. Jel očekujete zaista da gospodin Šešelj više neće sedeti u Skupštini? U ovom mandatu, svaki minut koji on provede u Skupštini posle izricanja presude u Haškom tribunalu, je protiv prava i dovodi u ovu zemlju poziciju, neću uopšte pričati o njegovim daljim ponašanjima i šteti koju pravi ovoj zemlji, ali svaki taj potez koji on povuče od izricanja presude pa nadalje je potez čovjeka koji i tamo sedi bespravno. On je, kao što sam rekao, osuđen za ratne zločine, na kaznu 10 godina zatvora, njemu je prestao mandat. I sad je samo pitanje zašto to administrativni odbor neće da konstatuje. Dobro, znamo da... Jer ne treba da glasa o tome, treba samo konstatuje. Dobro, znamo da to nije volja isključivo gospodina Martinovića. Da on to ne odlučuje sam sigurno. Ja ne znam. Zašto mislite da treba da znam da li je to volja gospodina Martinovića? Pa mnogo toga znate, gospodine Čanak, očekujem i to. Pa dobro, ali ja postavljam pitanje. Ja gospodinu Martinoviću ne znam dovoljno. On je predsednik tog odbora i on je taj koji odlučuje o zakazivanju sednice, vođenju sednicu, stavljanju na dnevni red i tako dalje. I ja mogu da razumem da on ima, ne znam, obzira prema svojim partijskim obavezama ili šta tako. Ali ako morate da birate između partije i zakona, znate kako, to je, se postavlja sad sledeće pitanje. Šta ćete izabrati? Ja ću izabrati zakon, ne znam šta će izabrati gospodin Martinović. Vidjet ćemo. Evo, gledalci su postavili pitanje, pa ćemo se i vratiti pričom na našu prvobitnu temu. Jedno od pitanja glasi, da li znate koja je kuća prva bila minirana? Prva kuća minirana? Samo sam tako dobila, tako je. Ali gde? Gde? Nemam dalje objašnjenja. Pa znate zbog čega? Zato što najveći broj progona i tih zločina koje su počeli su bili
ako se ja dobro sećam, to je bio konflikt u Borovu selu, u Borovu naselju, tamo je bilo prvi oružani sukob gde je 12 policajaca hrvatskih ubijeno i tako dalje. Ali je masovno miniranje srpskih objekata bilo u Zadru. U Zadru je izminirano i uništeno ogroman neki broj, ne znam tačno sada da vam kažem, objekata. To je bila po uzoru na zloglasnu kristalnu noć u ovoj Nemačkoj 30. kada su nacisti zbog toga što je jedan mladi student, Jevrejin, pucao na nemačkog diplomatu, napravili bukvalno progon Jevreja, pobili silan svet i tako dalje, ali su proglasili da je to ta kristalnacht, ili kristalna noć, zato što su samo kao po njihovoj verziji razbijeno par izloga i prozora i malo stakla i nije bilo ništa strašno, u stvari pobili tamo, proterali hiljade ljudi. Slična stvar se dogodila u Zadru, gde su hiljade ljudi proganjale, uništavali srpsku imovinu i tako dalje. Tako da, ja mislim da je, ako me dobro sećanje pamti, 1830 i nešto objekata čiji su vlasnici Srbi uništeno, stavljeno do zemlje u Zadarskoj regiji. U regiji. I to je podatak koji sam čuo pre 20-ak godina od tadašnjeg predsjednika Hrvatsko-Helsinškog odbora za ljudska prava, gospodina Ivana Zvonimira Čička, koji je u to vreme se, kao jedan od retkih časnih ljudi, ozbiljno bavio uništavanjem imovine građana hrvatske, srpske nacionalnosti, progonima i tako dalje i tako dalje. Tako da je tu bilo toga. Međutim, ako bilo ko pokušava da mi kaže da je to dovoljan razlog da se naši susedi i prijatelji i komšije proteruju iz njihovih kuća, naravno gde su rođeni, odrasli i tako dalje, onda moram da postavim staru kinesku izreku: ko se izgovara, ko svoje zlo pravda tuđim, umiva se blato. Jer pravdati se, a šta su oni nama radili, to je jako loša filozofija. Zato što ako se krene tim putem, što bi rekao Mahatma Gandhi, ako idemo logikom oko za oko, na kraju ceo svet oslepi. Jednostavno nisu iste okolnosti, ništa nije bilo isto. I nije bilo ni jednog razloga da se ljudi proteruju iz Vojvodine bombama. Mislim, to nije bilo ni jednog razloga. Naravno, nije bilo razloga ni jednog ni za jedan rat, ali sad ostavimo to na stranu. Da, možemo li, gospodine Čanak, nakon svih dešavanja u posljednje vreme... Izvinjam se samo. Kažite... I u tom svetu, dobro, kada ja sada slušam ovo potezanje pitanja katastrofe Jasenovca, kad kažem katastrofe, to su razni su podaci, ali prema meni dostupnim podacima, koje sam pre puno godina dobio od ljudi koji su radili ekshumacije, znači direktor ljudi bili na terenu, jedan stari profesor antropologije mi je to, anatomije, izvinjam se, mi je to pričao, da je samo na jednom jezičku Save su locirali 780.000 leševa. 780.000 u masovnim grobnicama. I sad šta je još Sava odnela vam, tako da je to zločin, magnum crimen, mislim, neopisivih razmera zločin. I to je zločin koji je toliko veliki da ja uopšte ne mogu da razumem na koji način Jasenovački koncentracioni logor nije rame uz rame sa Auschwitzom, Birkenau, sa Mauthausenom, Dachauom, Treblinkom i ostalim logorima uništenja u istu ravan stavljen za podsjećanje na to šta ta ideologija uradi ljudima. Ali, danas se vraćati na to u smislu toga da je to danas dnevni argument, gde, naravno, sa jedne strane stoji puna sramota
hrvatsko rukovodstvo koje dozvoli da se na takvom stratištu pojavi ustaški pozdrav za dom spremni. To je neviđena sramota. Ali s druge strane, imate i pitanje da mi možemo napraviti u današnje vreme nekakav tip razgovora, dogovora, bilo čega sa hrvatskom državom, gde od tog dogovora zavisi imovina i prava stotina hiljada ljudi koji su proterani iz te iste hrvatske operacije Bljesak i Oluje i njihovih naslednika. Pa dobro, ja se potpuno slažem da se mrtvija mora odati pošta, ali ajde malo i oživimo da povedemo račun. Pa se mora potezati Jasenovac kao, naravno, zločin koji se ne može nikada uopšte prevazići, kao što se Auschwitz ne može prevazići, kao što se Treblinka ne može prevazići. Dobro. Nemaš tu razgovor. Isto tako i ovo. Ali ne možete vi stalno potezati u tim razgovorima Jasenovac kao temu kada treba da razgovaramo o imovini proteranih građana i raseljenih izbeglih, kako god ko hoće zove, iz Hrvatske. Jel to znači da osuđujete ovo Dačićevu politiku sada? Pa ne, ja samo smatram da je ona potpuno neodgovorna. Dobro. A pre svega, Aleksandar Vulin je zaista, ja ne mogu da razumem uopšte njegove nastupe. A shvatio sam da je... Pa malo ko može, iskreno da vam kažem. Pa dobro. A s druge strane, sada kad Dačić krene da lupa šakom o sto, ako hoće rat, dobit će rat i tako dalje. Znate kako? Ajde malo opreznije sa bombastim rečima. Jer od tih bombastih reči na kraju ćemo doći u poziciju da će ti isti koji su se uzajamno bombasto svađali sutra naći i nazdravljati jedan drugom kristalnim čašama. A ljudi će na terenu, na zemlji, koji žive na zemlji od zemlje, će biti u situaciji da strepe da li treba da okrenu jedni na druge oružje ili šta se uopšte tu događa. Pa pogledajte, Južna i Severna Koreja. Do pre dva meseca je bilo pitanje hoće biti treći svjetskog rata ili će Kim Jong-un da spali i uništi Ameriku i Južnu Koreju nuklearnim glavama. Sada na jedan put nema ništa od toga, na jedan put smo braća rođena, na jedan put smo evo, igrali tamo Lastiša preko granice, videli ste to. To bi se jako dopalo. Kako su prelazili s jedne strane granice na drugu. Ali to je cijela priča. Tako će vam biti i ovdje. Pa zar stvarno neko misli da ako se stalno budemo vraćali na to gde, misli, svaka ustaška svinjarija koja se pojavi u Hrvatskoj je sramota za Hrvatsku. Mislim, kako kažem. Nema tu uopšte razgovora. To je ispred svake zagrade. A meni najbolje je to što kada pitam, pošto se ja dosta bavio u životu nacionalizmima i svim tim, pa pitam ove velike borce, antifašiste. Što se busaju. Se busaju u grudi. Da li su čitali ustaški program? I svi kao, nisam. Pa što nisam pročitao? Pa kao, šta me briga? Pa kako šta te briga? Pa moraš znati šta piše. Da bi se nečim bavio, da. Jasno. Onda se vidi da je ustaški program u 17 tačaka prepisan Hitlerov program u 25 tačka. Sam ih mrzelo da pišu da 25, pa sam pisali 17. Ali ista stvar. Znači, to je jedna nacistička priča koja je nedopustiva u ovoj Evropi, današnjoj Evropi. Da, možemo li, gospodine Čanak, očekivati podršku Hrvatske u procesu evropskih integracija nakon svega ovoga što se dešava u posljednje vreme? Ma naravno da možemo. Iz jednostavnog razloga što sve su ove bure u čaši vode i sve se to svodi na... Imao sam situaciju da sam bio bukvalno pola sata pre nego što je Šešelj dr. Vojislav osuđeni ratni zločinac koji, iako nije poslanik, sedi u Skupštini, je navodno izgazio hrvatsku zastavu u Skupštini. Jer vi sumnjate u to da jeste ili kažete navodno? Laže, ja sam razloga što slikaju svako, svake... Sve slike, fotografišu, slika, sve je. E sad, na jedan put, samo to gde u Skupštini, pazite, na ulazu, pored ulaza stoji zastava, a kao petorica
iz obezbeđenja se kao rvu sa njim, a on kao baš čelik, ne može mu niko ništa dok gazi. Dobro, ali imali smo situaciju kada je palio zastavu, zašto je sada ne bi gazio? Pa zašto je to palio zastavu na ulici? Dobro. Na ulici možeš da radi šta hoćeš. Ovo je bilo usred skupštine pod kamerama sa obezbeđenjem. Ali stvarno mislite da to može da prođe? Pa to je morao neko da bude iz obezbeđenja pozvan na odgovornost za uništavanje skupštinskog inventara. Dobro. Je li istina što govorim? Tu jeste poenta, što jeste, ali niko ne sme da kaže. Jer onda ispadne na jedan put kako je to sve jedan neozbiljni igrokac, gde Šešelj kao gazi zastavu, a naši gosti, predsjednik Sabora i njegova saradnici, koji su bili pola sata pre toga sa mnom i kolegom Obradovićem kao predsjednicima Odbora za spoljne poslove i evropske integracije, i dogovorimo da napravimo na što bolju saradnju sa Saborom, da nam iz Sabora sve ove poglavlja koje su otvarali, njihova iskustva, šta je dobro, šta nije dobro, gde treba obratiti pažnju, dakle, da ne napravimo greške prilikom svega toga i ljudi ponude komplet, ali stvarno, vidiš, puna srca, da nešto uradimo zajedno. Kroz pola sata, 45 minuta, ja čujem, oni napuštaju Beograd. O čemu vi pričate? Kao Šešelj izgazio zastav. O čemu mi pričamo? Laži, laže, ko što je sve lago do sada, tako laže i on. On je lažao, brat, patološki, i to da je jasno. Dobro, ja podržavam. Izvinite samo, ali kad kažem da je lažao, ja ovo ne kažem zato da bi vređao, nego samo da bismo se razumeli šta se dešava. Jer onda dođete u poziciju da na jednu laž dođete do toga da imate međudržavni sukob. Pa sećate li kako je on bljuvotine pričao o predsjednici Hrvatske? Sećate li kakve su svinjarije izlazile na naslovnim stranicama ovih žutih tabloida? Dobro. Pa to su nedopustive stvari. Ali je jasno da kada vi pustite da je sve moguće, pa onda može i to. Onda može i njegov telohranitelj me da vata za ruku, a onda me psuje dok prolazim u jednoj televiziji posle emisije. Onda može sve. Dok se neko ne pobuni i kaže, vidi, ne može. Ne može, pa da vidimo onda sad to kada će biti. I zato se vraćam na onu vašu prvu temu. Ne može Šešelj da ide u Hrtkovce i da mu se niko ne suprotstavi. Ne može i gotovo. Dobro, ima pokušaje suprotstavljanja, sad li će biti realizovani, to ćemo vidjeti. To ćemo vidjeti. Evo, u dnevnom listu danas piše da ste izjavili upravo za taj miting u Hrtkovcima da je to test za Srbiju. Pa jeste. Zato što ja ponavljam po stoti put. U Hrtkovcima je počela operacija Oluje. I to ko ne razume, taj ništa ne razume. Da. Evo jednog pitanja, gospodine Čanak, koje glasi ovako. Da li je Milošević pozivao da se trećina Srba protera iz Hrvatske, trećina po katoliči, trećina ubije, ili je to bio Tuđman? Slobodan Milošević je uradio nešto drugo. Kada ga je pitao Tuđman na jednom sastanku, gde sam imao priliku čak da vidim i stenogram, a šta ćemo sa Srbima u Hrvatskoj? Pošto je bilo, njihova glavna obsesija je bila, pošto su oni bili na stalnoj vezi. Oni su imali direktnu telefonsku liniju i stalno su bili u kontaktu. I mi kada smo posle 5. oktobra dolazili u posjed pojedinih informacija, smo došli do toga da postoji 2000 traka magnetofonskih snimljenih razgovora Miloševića i Tuđmana, koje su volšebno nestale. I nikad nismo saznali šta je na tim trakama bilo. Ali sam sticao okolnosti ponešto i malo video. U svom slučaju, Slobodan Milošević je direktno ga je pitao Tuđman. A šta ćemo sa Srbima u Hrvatskoj? A odgovor je bio, citiram, ako hoćete pobijte ih, ako hoćete proterajte ih, ako hoćete nabijte ih na kolac, oni su vaši građani. Tačka. To je bio odgovor Slobodan Milošević. O čemu se najbolje vidi kakav je bio odnos prema Srbima u Hrvatskoj po dočeku kad je počelo Oluje. A to je da su bili usmeravani da slučajno ne ođu u Beograd, nego da po Vojvodini malo se iseli još po nekoj iz kuća ko nije bio iseljen pre toga. Zato je bilo iseljavanje, naravno. I to nisu ti nesrećni ljudi krivi, nego su njima obećavali kuće po... Samo vi dođite, ima kuće prazne za vas, to ćemo mi sve
razmena stanovništva države. Pa kad su došli. To je, pa kad su došli, ispostavili se neko tu malo i živi. A drugi deo su pokušali da usmere na Kosovo. Sećate? Pa su isti ti Srbi o kojima je Milošević toliko vodio računa, legali na šine da ih ne bi vozovi nosili na Kosovo. Je tako bilo? Sad na jedan put se svi toga niko ne seća. A ovo sve što pričam, ja bio, ja vidio. Mislim, niko mi nije pričao. I upravo zbog toga, ovo što je tu rečeno, evo slučajno da mislim, mislite da ja imam ikakva topla osjećanja za Franju Tuđmana. Međutim, to, trećina, nije rekao Franja Tuđman. To je rekao Ante Pavelić. Da trećinu Srba treba pokrstiti, trećinu pobiti, a trećinu proterati. To je bila koncepcija nezavisne države Hrvatske. Ali to nije, ponavljam, rekao Tuđman, nego Pavelić. Tuđman je radio druge stvari. Ali sad, kad sve saberemo i oduzmemo, nažalost, Tuđman je umro pre nego što se pojavio u Hagu. A trebao je da odgovara u Hagu, da bismo dobili punu sliku šta se zaista dešavalo. To se, nažalost, nije desilo. Tu smo gde smo. Da, nemamo još mnogo vremena, gospodine Čanaka, rekli ste i sami da ne treba da živimo u prošlosti, već treba da se bavimo nekim stvarima koje nas očekuju. Nisam ja postavio pitanje iz prošlosti, nego vaši gledalci. Gledalci, da. Čekali smo, tačnije, slušali smo da ćemo ući u Evropsku uniju do 2025. godine. Prema sad najnovijim informacijama, neće doći do proširenja sve do 2027. godine. Sad, te dve godine su uvek nekako simptomatične kada je reč o politici. Europska unija je proces. Ona nju ne možete smatrati kao neku zatvorenu, završenu strukturu. Jer ona je proces. I ona odrasta i kupi iskustva iz svog života i praksi. Europska unija je formirana kao mirovna inicijativa posle Drugog svjetskog rata. Da zemlje Evrope više ne bi između sebe ratova. To je bila suština ideje Evropske unije. I mnogi problemi koji bi bili mnogo oštriji će biti mnogo mekši i lakši u Evropskoj uniji i za nas. I zato je važno što pre čitav ovaj prostor pacifikovati ulaskom u Evropsku uniju, a ne stalno insistirati, ja ne znam, nekim novim uslovima. No, Evropska unija ima i drugi svoj lični interes, a to je neće da prima one sa problemom. Ostavite blato sa svojih cipela ispred ulaza, a nemojte ga unositi kod nas. Jer vi imate recimo situaciju gde je na insistiranje Grčke, kada je Kipar primljen u Europsku uniju, on je ušao zajedno sa zamrznutim konfliktom Severni Kipar, koji je Turska okupirala, i Republika Kipar. I vi ste onda u situaciji da imate sada zamrznut sukob na teritoriji Europske unije. Da imate sada ovo u Kataloniji sa referendumom, gde vi imate sad sukob dva principa koji bi trebalo da budu komplementarni, oni su suprotstavljeni. Dobro. Jedan je princip nepromenjivosti granica, drugi je princip samoopredeljenja naroda. I sada imate kako se taru ta dva principa i ne može da se nađe rešenje. I vi sad demokratski izabrane ljude u demokratski izabranim institucijama hapsite kao političke protivnike. I Španija sada država od koje očekujemo pomoć, na jedan put se pojavljuje kao neko ko drži izbore dok ima političke zatvorenike. Nije dobro. Da li to, gospodine Čanak, znači da su oni mogli da ponesu blato u Evropsku uniju, a da mi ipak moramo da sačekamo i da ostavimo blato na cipelama, kako ste sami rekli? Da je Jugoslavija imala odgovornije ljude na čelu pre 30 godina, mi bismo odavno bili u Evropskoj uniji sa svim našim blatima i neblatima i ovim i onim, i ne bi došlo ni do kakvih raspada, ni ovoga, ni onoga, a o ratovima da ne pričam. Dobro. Razlog je vrlo jednostavan. Svaki problem bi se rešavao na potpuno drugi način, jer biste imali jedan širi spektar mogućnosti. Ovako, u uslovima gde je vama praktično bila opcija između stvaranja nacionalnih država sa jedne strane, gde vi od Jugoslavije od 24 miliona stanovnika
ja sam radio jednu malu analizu. Ako uzmete da osim Bosne i Hercegovine i Vojvodine, sve ostale federalne jedinice bivše Jugoslavije su imale neku nacionalnu većinu, ajde da tako kažem. Ja? Pa čak i u Vojvodini bila većina srpsko stanovništvo 54%, ako se ja dobro sećam podataka iz tog vremena, sad je preko 70%. Ali 54%, znači, ali to nije toliko bitno kao ni u Bosni. Ovih ostalih šest. Ako biste uzeli da su u Sloveniji žive Slovenci, u Hrvatskoj Hrvati, ne znam, u Crnoj Gori, Crnogorci, u Makedoniji, Makedonici, 8,5 miliona ljudi od tih 24 je živelo na teritoriji države koja im nije nacionalno matična. Šta to znači? To znači da se onda to ne može rezati nožem, jer da očekujete da ne krvari. Vi ste mogli Češku i Slovačku da razdvojite, gde je posle razdvajanja u Češkoj ostalo 4% Slovaka, a u Slovačkoj 2,5% Čeha. Onda možete to da uradite. Ali ovako je to bilo nemoguće i zato, zbog besmislenosti rata, je kompenzovana, taj besmisao je kompenzovan surovošću. I zato su tako užasni zločini pravljeni, da bi se tim zločinima sakrio potpuna praznina suštine ispod svega toga. Ko živi na kraju svih krajeva bolje? Ko živi bolje? Kome je bolje bilo na kraju svih ratova i na kraju svega što se događalo? Kada vidite kome je bilo bolje, ili što bi rekli stari Latini, qui bono, koji je od toga profitirao, onda vam je jasno da je to bio privatan projekat elita, a nije bio u korist ni jednog, niti naroda, niti etničke, niti bilo koje druge zajednice. Dakle, se ne vraćamo u prošlost. U pitanju je stvar da će Evropska unija nas primiti kad ispunimo uslove. Uslove ćemo ispuniti što brže budemo išli prema njima, to je što više budemo istinski radili na tome, to ćemo pre i ući u Evropsku uniju. Ako ćemo se mi svađati, pazite, za ulazak u Evropsku uniju morate imati konsenzus svih koji su u Evropskoj uniji. Hrvatska je u Evropskoj uniji. Ko profitira od toga ako Šešelj tvrdi da je izgazio zastavu Hrvatske u parlamentu Srbije? Pa imaju oni koji ne bi da mi stignemo u Evropsku uniju. Dobro, i on je jedan od tih. Da, ali ja ne govorim o njemu, nego govorim o stranim silama. Kome je u interesu da to ne bude? I onda vidite i sami da tu se kod nas prelamaju mnogi interesi, mnoge stvari i da na kraju svih krajeva bi bilo ponajvažnije da malo nagomili svi pogledamo svoj interes. I zapitamo se onu jednostavnu stvar. Zašto većina građana ovde u Srbiji misli da su nam Rusi najbliži narod na svetu, a da istovremeno većina građana bi ipak volela da im se deca školuju i rade u Evropskoj uniji? Gde je taj, zašto to nije moguće spojiti u jedan koherentan način razmišljanja? Da. Evo za kraj, posljednje pitanje, gospodine Čanak. Zemlje Zapadnog Balkana morat će da traže dozvolu za ulazak u prostor Šengena i da plate taksu od 7 evra. Sad, različite su shvatanja na tu temu. Pa, jasno je da ponovo idemo u otežavanje ulazka u Evropsku uniju, što je i logično. Znate kako? Vi sada, ako hoćete da idete recimo u Veliku Britaniju, forma koju treba zadovoljiti je tako velika i komplikovana da ko baš ne mora, apsolutno neće ići. Imigrantska kriza, migrantska kriza, pitanje tih pomaka ljudi iz istočnih zemalja u zapadne zbog posla, sad će početi da mogu da rade u Nemačkoj, zato pojavljuje se potreba za radnim mestima. Nama se isisava obrazovano stanovništvo, odlazi na rad. Ali znate šta vam niko neće reći? Da to nije prvi put. To se dešavalo 60. godina prošlog veka, kad je Jugoslavija proizvodila obrazovane kadrove za koji su mnogo bolje zarađivali u, recimo, Nemačkoj. A kad je to prestalo? To jest, kad se smanjilo? Pa onda kada je Jugoslavija došla u poziciju da ima dovoljno svojih i privrednih i drugih kapaciteta, da ima gde te ljude da ih akumulira. Kad je to počelo ponovo? Kad se izgubila nada da će biti bolje i da ima neke perspektive.
sve je već viđeno. Hteli, ne hteli, gospodin Čanak, vraćamo se u prošlost, evo sve vreme, 60 minuta, krenemo napred pa idemo dva koraka nazad. Ima li to logike? Logika je vrlo jednostavna. Ako ne budemo već jednom raskrstili sa prošlošću, a to možemo samo ako budemo jasno se dogovorili šta je bilo, napraviti račun, šta smo imali u kafani, da to jednostavno podvučemo crtu, poklopimo i završimo sa tim periodom. I onda da idemo dalje. A kako da idete dalje u zemlji u kojoj imate problem sa pridržavanjem zakona u zakonodavnom telu? Zato Šešelj mora izaći iz Skupštine. Hvala vam, gospodine Čanak, na izvojeno vreme. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Ja vas pozivam da i sutra sa početkom u 10 časova budete uz program naše Balkan televizije. Hvala vam na pažnji i doviđenja.